Ana Ćurčić priznala: viđam se sa Bulićem. Čekam svadbu sa njim. Ali i šta se desilo sa čuvenim Rolexom? Iako su mnogi očekivali njenu pobedu, Ana Ćurčić je iz zadruge izašla kao drugoplasirana. No, kako kaže, ona je moralna pobednica. Bivša supruga Zvezdana Slavnića 2 dana se odmarala od medija, a sada je konačno odlučila da progovori. Intervju Ane Ćurčić, koji je dala za Pink, prenosimo u celosti. Iz zadruge sam izašla prilično iscrpljena. Tamo sam prošla pakao i Golgotu, što se tiče Zvezdana Slavnića, ali i ostalih muških ukućana. Moram da priznam da sam imala niz kontradiktornosti. Želim javno to da objasnim, a dodatno ću pojasniti u Narod pita. Bila sam, napominjem i kažem, stojim iza toga i tek ću pričati, žrtva nasilja kroz svoj život sa Zvezdanom Slavnićem. Živela sam sa čovekom koji je narcisoidni manipulator, sa primesama sociopate. Ne želim ni jednog trenutka da ospori mišljenje naroda. Neki su me razumeli, neki nisu, a nisu doživeli to što sam ja. Zahvaljujem se na milionima poruka podrške za mene. To nikada nisam doživela u životu. Ana se, kako kaže, posle zadruge nije videla sa Slavnićem. Nisam pokušala da stupim u kontakt sa njim, niti bih ikada pokušala da ga kontaktiram. Najbitnija su mi deca, kako ću razgovarati sa njima. Dobila sam njihovu punu podršku. Šokirani su svime što se izdešavalo, šta sam sve prolazila, a oni nisu znali. Još uvek sa njima nisam o tome pričala jer su me pustili da se odmorim koliko ja hoću. Kada budem sela da pričamo, mi ćemo pričati. Uz mene su 1000000% i to je najbitnije, kao i cela moja porodica koja je prilično šokirana. Intervju Ane Ćurčić razotkrio je i u kakvim je odnosima sa kumom Milenom, koja je, kako je ranije izjavila, iznela niz neistina u javnosti. Ona jeste moja drugarica 20 i kusur godina. Borila se na svoj način, kako je smatrala da treba. To ne mogu da joj zamerim, također moram da kažem da su neki naši dogovori, iako ih faktički nismo imale, nego sam je zamolila da bude tu, prešla je granicu. Mislim da nije ni bila svesna, u toj borbi za mene napolju, da je prešla granicu. Nesvesno mi je štetila, nije ciljano to želela, iako je imala najbolju nameru. Sa njom nisam pričala, pustila me da se potpuno odmorim i dođem sebi. Jedina osoba sa kojom se viđam, koja dolazi da me vidi, je Aca Bulić. Ništa nije zlonamerno niti u duhu toga da ona meni nešto želi. Iz najbolje namere je svoju borbu vodila na način na koji je smatrala da treba. Sa njom ću sesti i popričati također. Anđela i Zvezdan su još uvek zajedno. Ne znam da li si to videla. Kako komentarišeš? Mogu samo da kažem jednu stvar koju sam govorila i u zadruzi. Samo mu bezuslovno veruj. Moram da napomenem da se gospodina Slavnića ne plašim, da nemam više strah od njega. Sve što budem trebala da uradim, uradit ću preko nadležnih organa. Jesi li verovala da će Aca Bulić biti uz tebe dok si u zadruzi, da će te podržati, braniti u medijima, biti tu za tvoju decu? Mogla sam to da očekujem od njega, zato što je on neko vrlo važan u mom životu. Svi znamo šta. On je moj doživotni prijatelj. To je nešto što bih ja sutra uradila za njega. Tako i on za mene. Zahvalna sam mu beskrajno. Uz mene je otkako sam izašla i bit će tu zauvek. Jesi li dobila taj čuveni Rolex? Jesam, dobila sam ga. Prelep je poklon. Čak mi je bilo neprijatno da ga uzmem. Šokirala sam se. Dobila sam vrlo lep Rolex od Ace. A prsten, šuškalo se da će te Aca zaprositi. Volela bih to da demantujem. Upoznala sam Acinu
dugogodišnju devojku sa kojom on živi, koja je sve vreme bila uključena i nervirala se. To je divna devojka koja je vrlo razumna i dosta je tu učestvovala. Naravno, ne zanima je da se pojavljuje u javnosti. Vrlo je jasno da to Aca ne radi iz emotivne ljubavi prema meni, već prijateljske. Ta devojka o meni zna sve i tu problema nema. Aleks Nikolić je pobedila. Kako to komentarišeš? Jesi li razočarana? Ona je godinama u realitiju, popularna je. Ja nisam ušla tu da pobedim, ali prošla sam što sam prošla. Vreme je odmicalo, šta mi se sve izdešavalo. Pred kraj svaki čovjek bi rekao da očekuje pobedu. Nisam razočarana, mislim da njena pobeda nije životna, a moja pobeda je životna u tom smislu. Ušla sam da bih sredila svoj život. Tek ću ga srediti. Vrlo sam zadovoljna svojim plasmanom. Smatram se moralnom pobednicom. Otvorila sam neki novi put ka ženama koje su proživele isto što i ja. To je stvar koju ću definitivno praviti do kraja svog života. Ana je također održala i live na svom Instagram profilu. Mnogi je nisu prepoznali. Naime, ona je odgovarala na pitanja svojih pratilaca. Nije se obazirala na negativne komentare, a onima koji je nisu prepoznali u ovom izdanju, poručila je da napuste live. Ovi hejteri što ulaze dobro došli su. Nismo u realitiju, pričamo lepo. Ovo je moja kosa, neisfenirana. Kome se ne sviđa, neka izađe iz live-a. Sin i ćerka su odlično. Čula sam se sa Zoricom. Baš me je malo prezvala, rekla Jana. Bivša zadrugarka Tara Simov ostavila je komentar u njenom lajvu i naglasila da čeka njenu svadbu sa Bulićem. Čekam svadbu sa Acom Bulićem, napisala je Tara Simov, na što ju je Ana odgovorila. Tara, opusti se malo. Mnogi su primetili da je Ana iscrpljena i ispijena, te da umorno priča, pa su je mnogi odmah upitali kako je. Dobro sam, sad sam dobro. Ona je istakla i da je svesna da se nije snašla u realitiju, kao i da će o svemu tek pričati, te dodala da su joj deca i majka dobro, što je njoj najvažnije.